Dragi naši prijatelji, hvala vam što ste došli na druženje sa nama sa osnovnom školom Desanka Maksimović. Ja sam Ivana. A ja sam Milica, a mi ćemo vas danas voditi kroz ovo druženje. Verujemo da ćemo zajedno provesti prijatno i zabavno popodne uz bogat program koji su pripremili naši učenici sa svojim nastavnicima. I kao što obično na druženjima biva, očekuju vas zabava, igra i ples. Sve to će doprineti da naši budući prvaci dožive školu na pravi način. Na današnjem šarenolikom druženju upoznat ćemo vas sa rezultatima našeg rada i druženja u školi, koji nisu samo napravljeni na redovnim časovima, već i na sekcijama kojima naša škola posvećuje puno pažnje. A pre svih, vas i naše buduće đake prvake pozdravit će direktorka škole Katarina Stjepanović. Uvaženi posetioci Avio parka, dragi saradnici, komšije, prijatelji, učenici, zaposleni, roditelji, dobrodošli na današnje druženje sa školom Desanka Maksimović. Naša želja je da predstavimo školu našu na pravi način, ono što mi negujemo i način na koji ispraćamo već brojne generacije. Spoj mladosti i iskustva, spoj tradicionalnog i modernog, spoj znanja i veština jesu vrednosti koje negujemo u našoj školi. Veliko nam je zadovoljstvo što ste u ovolikom broju danas sa nama i verujem našim bivšim učenicima koje sam upravo spomenula, a i svima vama budućim želim danas jedno divno i prijatno druženje. Neka poruka koju bismo poslali vam na početku sa ovog mesta jeste da verujete u svoju decu. Spoznajte njihove jake i njihove slabije strane. Neka njihovi uspesi i njihovi kvaliteti budu vaša očekivanja. A sve ono što nije realno ostavite za sebe. Spojite uvek ljubav i granice. Želim vam prijatno druženje, dobro nam došli. A kako rastu deca, koja je njihova uloga na svijetu i kakvu sličnost deca imaju sa pilićima, saznaćete ubrzo. Učenici mlađih razreda, pobednici opštinskog takmičenja grupe pevača, sada pevaju, a i igraju samo za vas. Kako rastu deca, u čemu je fora? Pitanje je jedno mnogo odgovora. Kako rastu deca, pitali smo mnoge, a odluče reče da im dede samo noge. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš bebi, kažeš tu kupu, mala si ružna. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog božeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog božeg dana.
Ni to nije sve. Šta nas sada čeka, Milice? Tu su prasići, 3 mala slatka prasenceta, tu su lutke koje igraju i učenici drugog razreda koji su ih sami napravili sa svojim učiteljima i učiteljicama. Osmislili su pozornicu, preradili tekst, poznate bajke. Ja sam sigurna da vi svi znate bajku o 3 praseta. Jel znate? Uživajte sada.
Dođite da ručate, ali prvo perite ruke. A sada pažljivo slušajte šta ću da vam kažem. Vi ste dovoljno odrasli da možete sami da brinete o sebi i da sami nalazite hranu. A šta to znači, mama? Zar mi nećemo više živeti sa tobom? Ne, deco, želim da počnete da radite i da budete snalažljivi, a nije o svemu da brinemo. Gde ćemo sada? Pa jedini u šumi ima hrane. U šumi je vuk, pa će nas pojesti. Hajde da se dogovorimo, da napravimo kućice. To je odlična ideja. Ja sam najmlađi i najslabiji, pa ću napraviti kućicu od slame. Biće mi lepo u njoj, a da štitit ću se od vuka. Tvoju kućicu će vuk lako oduvati. Ja ću napraviti kućicu od drveta, a to je čvrsta kuća. Ha, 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 te vaše kućice su ništa za vuka. Obe će srušiti i vi ćete ipak pobeći kod mene da se sakrijete. Jer ja ću napraviti kućicu od cigala. Vuk može samo da obilazi oko nje. Idemo na posao. Jadan ja, moram sve da radim. Da nosim cigle, da zidam. Bilo bi bolje da smo svi pravili jednu kuću pa da bude pregotova. Sreo sam prijatelja Zeca i on mi je rekao da su u šumi došli neki prasići i da su čak i kuće napravili. Moram da ih vidim, mnogo sam gladan, nekoliko dana ništa nisam jeo. Evo vidi se neka kućica, baš je lepa. Ko živi u ovoj kućici? Otvoriti ili ću je srušiti? Sad ću da dunem, pa će s vama odleteti. Pa ovo je prevara, ovdje nema prasića. Kako je lepa ova kuća, a i čvrsta je od drveta. Ako ne usprem na prevaru, namučit ću se da je srušim. Prasići, da li ste u kući? Ja sam vaš prijatelj i ova kuća je prazna. Prošetat ću još po šumi, možda ću da ih sretnem. Evo još jedna kućica. Aha, sigurno su tu prasići, ali ovdje nemam nikakve šanse. Ovo je prava kuća, napravljena od cigala. Ko živi u ovoj kućici? Ne bojte se, ovo je tvrda kuća. Otvorite vrata vašem velikom prijatelju, da vam ispričam veliku novu. Samo ti, Vuče, pričaj, čujemo mi kroz prozor. Volite li da jedete repu? Volimo, ali ne znamo gde je ima. Iza ove kuće ima velika njiva, pa da se dogovorimo. Da idemo ujutro da načupamo rep. A u koliko sati? U 6 sati. Dogovoreno. Prase, jesi li ustalo? Moj Vuče, ja sam već bio da načupam rep i mi već doručkujemo. Nisi drug, što si me prevario. Kaži mi, da li voliš da jedeš jabuke? Obožavam, velike crvene, ali ne znam gde ih ima. Ima jedna velika jabuka iza kuće, pa da se dogovorimo. Da idemo ujutro da naberemo jabuke. Važi, a u koliko sati? U 7 sati. Dogovoreno. Ali ja ću ustati ranije i otići da naberem jabuke. Dobro jutro, prase. Dobro jutro, Vuče. Pa ti si se opet uspavao. Hoćeš da ti bacim jednu jabuku? Hoće onu veliku crvenu. Hvataj, Vuče. Au, au, au. Evo, braćo, jabuka. I dobro zatvorite vrata jer sam opet prevario Vuka. Zašto si me opet prevario? Ja nisam kriv, ti si Vuče Sporać.
Dosta je bilo prevare. Hajde da se drugarski dogovorimo. Da idemo sutra na sajam u grad. Tamo ima mnogo lepih stvari da se vidi. Ti me čekaj ispred grada, jer se ja mnogo plašim ljudi. Budi tamo u 8. Važi, Vuče. Opet ću ja ustati ranije. Idem da vidim da li je na sajmu baš tako lepo. Stvarno je Vuk bio u pravu. Ovdje ima mnogo lepih stvari. Kupit ću ovu kantu, jer mi treba za vodu. Mogu udarajući po njoj da uplašim Vuka. Evo ga. Au, au, au! Stigao sam, braćo. Sada se pazite, jer je Vuk mnogo ljut. Verovatno će pokušati da uđe u kuću, jer sam ga opet prevario. Otvorite vrata, ako nećete da otvorite, ja ću ući kroz dimnjak i pašću vas. Braćo, brzo, ugrimo vodu, pa neka se Vuk opeče. Au, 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 opekao sam se! Mama, mi smo se vratili. Pa gde ste bili, moja dobra deca? Bili smo u šumi i napravili kućice. Saznali smo gdje ima hrane. Nadmudrili smo Vuka. Ja sam znala da ste vi pametni i hrabri i da ćete se snaći. A sada dođite da vas mama povučasti. Draga naša deco, vi morate znati da se mora slušati vaša mila mati. Ja sam Veljko Varenčić i bio sam Gicko. Ja sam Bogdan Benjić i bio sam Vuk. Ja sam Mateja Koluvija i bio sam Jocko. Ja sam Milica Kuzmanović i bila sam Bucka. Ja sam Anđela Stilković i bila sam mama Gica. Mi sada imamo jedno iznenađenje za jednog našeg drugara koji ne ide u školu Desanka Maksimović, već ide u jednu drugu, a zove se Ivan Petković i 3. razred je. Da li je Ivan tu? Ivane, gde si? Pošto je Ivanu danas rođendan, on je naš mnogo dobar drugar, ja bih vas zamolila da mu svi zajedno otpevamo jednu rođendansku čestitku. A naravno prvo će naši drugari iz hora da počnu. Ivanu rođendan, rođendan, rođendan. Živeo i srećan nam bio. Živeo. A sad, ko od vas zna da pleše? Bravo, ako ne zna da pleše, nema veze zato što ćete naučiti sa plesnom školom Vračar. Plesne škole Vračar, čiji su veoma uspešni članovi i naši đaci, ovog popodneva je sa nama. Ja ću samo da zamolim roditelje i odrasle da se malo povuku nazad, da deca ovde mogu da pokažu šta znaju, a oni koji ne znaju da nauče. Znači samo se malo povucite dok naši drugari iz plesne škole ovde pokažu šta su naučili. Da li ste spremni da se malo zagrejemo i malo da džuskamo ovde u ritmu kolite? Jel može? Ajde, udaljite se malo, nađi mesta, napravi jedan krugić, mrdi malo guzom. Jeste spremni? Krećemo lagano.
svi danas da naučimo ples koji su plesali vaši mama i tata kad su bili mali. Samo što je malo izmenjen, pošto ne možemo da ga radimo u vuciću. Ajde ovako, svi spremimo nogu tamo ka šatoru. To je desna noga, a noga ovde ka muzici je leva noga. Svi spremi nogu ka šatoru. Idemo 2 puta. 1, 2, 3, 4. Druga noga. 1, 2, 3, 4. I ponovimo to još jednom. Ajmo svi. 1, 2, 3, 4. Drugi. 2, 3, 4. Nakon toga malo mrdamo guzom, idemo dole. 1, 2, 3, 4. Još. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Još. 1, 2, 3, 4. Nakon toga mrdamo ramencima, idemo napred. 2, 3, 4. Drugi. 2, 3, 4. Još. 2, 3, 4. Poslednji put. 3, 4. I sve iz početka. Je li teško? Hoćemo moći uz muziku? Ajde, pratite nas i idemo svi zajedno. Bravo, bravo. A dok smo još u ritmu muzike za ples,
Predstavit će vam se grupa devojčica koja je ovladala jednom veoma zanimljivom veštinom. Teško je da se objasni, vidjet ćete i sami. Starije učenici su naučile mlađe, uvežbale ih i sada su jedna grupa. Dakle, tu su devojčice, tu su čaše, a posle ćete da nam kažete da li vam se dopala. I got my ticket for the long way round. 2 bottles of whiskey for the way. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow to stay. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. You're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. I got my ticket for the long way round, the one with the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got sightseeing and shivers. It sure would be prettier when I'm gone. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. You're sure gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. You're gonna miss me when I'm gone. Sad mi kažite da li vam se ovo dopalo. A da li vam je bilo zanimljivo? Ako vam je ovo bilo zanimljivo, onda će vam biti još zanimljivije ovo što sada sledi. Da li znate gde se nalazi Beograd? Gdje? Bravo! Sada ćete čuti pesmu o Beogradu, a posle toga o Sokobaći. A Milica, da te ja pitam, jel ti znaš šta su Sokobaći? Znam. Znaš? Da. A znate vi šta su Sokobaći? Odlično. A sada ćemo da, ako neko slučajno ne zna, da nauči, da vidi i da čuje pesmu o Beogradu i o Sokobaćima.
soku baci, soku vira, soku baci, vira, soku baci, baci, soku vira, vira, soku baci, soku vira, soku baci, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Você brinca com um amigo, você brinca até sozinho. Pode ser perdendo a mão, pode ser na mão com a mão. Quem bola sem rola, preste muita atenção, porque tudo tem que ser rapidão. Soco, soco, mão fechada, bate, bate, mão adianta. Se trocar, se bater fora, bobeou. A gente erra, tá na hora de treinar. Vou fazer bem devagar, porque logo, logo vai acelerar. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Dragi gosti, dok se naši stariji pevači pripremaju za nastup, vidjet ćemo od naših budućih učenika ko šta zna i da li treba ići u školu. Očekuje vas kviz, pitalica, mozgalica, pripremite se. Dozvoljeno je da radite i u paru i grupno. Naša učenica će biti tu među vama i kada mi postavimo pitanje, ko zna odgovor digne ruku i ona će da vam priđe. Nakon kviza nastavljamo sa programom, znači samo kratka pauza od možda 10 minuta. Ako niste raspoloženi za kviz, ne želite da odgovarate na pitanja, onda možete da učestvujete u radionicama koji su nastavnici pripremili samo za vas. Pogledajte tamo iza sebe, okrenite se i vidjet ćete radionice i možete da učestvujete u nekim ili u svim. I možda otkrijete svoj talent. Možete da napravite sovicu ili masku ili vetrenjaču od papira, neku narukvicu, ogrlicu, cvetiće. Evo ovde sa ove moje desne strane, evo nastavnice su digle mašu vam, znači tu su kreativne radionice. Možete slagati i slagalicu ukoliko želite. A ko hoće da odgovara na pitanja, mi ćemo sada da počnemo. Jeste spremni? Prvo pitanje. Kako je bila cipelica koju je Pepeljuga izgubila? Ko zna odgovor? Mina, gde si? Ovde imamo. Od stakla. Staklena, bravo! Evo ovaj dečak je osvojio prvu nagradu. Drugo pitanje. Čiji se nos u laži povećava? Hoću ja nagrade? Pinokio! Evo jedno malo teže pitanje za nekog predškolca. Ako se jedno jaje kuva 5 minuta, za koliko se minuta skuvaju 4 jajeta? Ko zna? 10. Nije tačno. 20. Znači, ako se jedno jaje skuva za 5 minuta, za koliko minuta se skuvaju 4 jajeta? Evo mala pomoć. Ako stavite sva 4 jajeta zajedno, koliko vremena treba? 4 minuta. 20. Nije, ali ja ovde čujem, Mina, ovde čujem tačan odgovor. 5 minuta, bravo. Postavim još jedno pitanje. Kako se zove škola koja je organizovala sve ovo? Desanka Maksimović, bravo!
Jel vi znate engleski? Ko će da mi kaže kako se na engleskom kaže broj 5? Mina. Fine, bravo. Sljedeće pitanje. Koliko je u bajci Snežana bilo patulja? 7. I ovo smo imali tačan odgovor. Kog vitamina ima u limunu? Kada ste bolesni, pa kaže mama moraš da piješ limunadu, koji vitamin? Predškolci treba da nam daju odgovor, ne osvaci. Vitamin C, bravo. Kako se kaže tata na engleskom? Dobro, imali smo tačan odgovor. Sada ću ja jedno jako teško pitanje da postavim. Ovdje već imamo dignute ruke, znaju odgovore. Ali ovo je samo za predškolce. Kako se zove škola u kojoj ćete se upisati i u kojoj ćete ići od septembra? Desanka Maksimović, bravo! Koliko meseci ima u godini? 12 meseci, bravo. A recite mi, koji je glavni grad Srbije? Bravo. Kako se na engleskom kaže konj? Ovdje imamo toliko dignutih ruku. Dobro, a kako se na engleskom kaže miš? Mouse, bravo. Sve znate. Koji je po redu dan u nedelji sreda? Treći dan. Evo imamo tu odgovore. Dobro, a recite mi, koje je godišnje doba počelo pre 4 dana? Evo, samo ćemo sačekati našu drugaricu. Koje godišnje doba počelo? Proleće. Bravo. Da li neko zna da nabroji mesece u godinu? Ovo je mnogo teško pitanje. I bližimo se kraju našim pitanjima. Recite mi, kako se zove mladunče kokoški? Pile. Ovdje ima toliko vas koji sve znate. A kako se oglašava mačka? Šta mačka kaže? A šta kaže pas? A šta kaže petao?
A koji je danas dan? Ja mislim da ste vi pokazali odlično znanje i ja vam čestitam, samo da proverim da li je naša grupa pevača spremna. Da li je grupa pevača spremna? Oni su osvojili prvo mesto na opštinskom takmičenju ispevanja i sada će sa mlađim, Grupom mlađih pevača. sa grupom mlađih pevača će vam pevati pesmu koju su pevali na tom takmičenju. Kada budete čuli ove pesme, sigurno ćete se upisati na hor čim dođete u našu školu. Ili kod nastavnice Ivane, ili Gorane, ili Burce. Uživajte. Grupa pevača, izvolite. Dan, mora da se reedituje video kada se uploaduje sve. Treba najmanje dan. Ne znam gde bi bila. Podsjećamo vas da u školi Desanka Maksimović učenici pohađaju mnoge sekcije, jer nije važno samo učiti na času, već biti svestran i razvijati svoje talente. Pogledajte naše sledeće predstavnike. Postoje ljudi, moj sine, koji te ne vole. Tako. Ali nemoj da te to brine.
ne može voleti svako. Svejedno je da li ih koriš ili im daruješ sveće, predaš se ili se boriš. Neki te voleti neće. Zajedno teku vam dani, za istih 100 ćete sestri, ali ste svjetovi strani, koji se ne mogu sresti. Ti možeš pružiti ruku, vaditi srce iz grudi, priznati patnje i muku, neki te ne vole ljudi. I možeš brod kad utone, džinovskom snagom da dići, opet će da te se kloni i svom ostrvu ići. I zato nastavi dalje, ne odluči se slabi. Gospod ti vetar šalje, ne osvrći se i grabi. Razapni jedra i mašta, pobeđuj metar po metar i praštaj, praštaj im, praštaj. Nije im naklonjen vetar. A kada stigneš do duge, svijet da pronađeš novi, nek te ne pobede tuge. Opet pozove. Dobro, vidi se još svetla i zaviva nekako. Neću još dugo.
and it's raining on my knees. It's raining and it's raining, but I'm not complaining. I'm wearing my coat, so I'm okay. Umbrellas, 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 umbrellas. It's raining on the houses and it's raining on the trees. It's raining on my shoulders and it's raining on my knees. It's raining and it's raining, but I'm not complaining. I'm wearing my hat, so I'm okay. Umbrellas, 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 umbrellas. It's raining on the houses and it's raining on the trees. It's raining on my shoulders and it's raining on my knees. It's raining and it's raining, but I'm not complaining. I'm wearing my boots, so I'm okay. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот же непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту. Меня поздравят и, наверное, оставят мне подарок. Если я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Sad, dosta je bilo pevanje igre, sad morate nešto da naučite. Da li Jednu znate, lekciju iz geografije. da li znate šta su vulkani? Šta su vulkani? Ajde, kažite. Jel znate kako vulkani rade? Nema veze. Evo sada ćete da vidite na licu mesta kako vulkani rade i kako to naši učenici uče o vulkanima. A da vas pitam nešto, da li vi mislite da iz svih vulkana izlazi lava? Tačan odgovor je ne, bravo. Ja ću samo malo da vas zamolim da se pomerite, da ne sedite tu, da se malo pomerite, da može, malo, odlično. Evo, kome treba mikrofon od vas? Izvolite. Dobro večer svima. Da se vam predstaviti vulkane. Vulkani su mesta na kojima izbija magma i najvažniji delovi vulkana su kanal, krater i kupa na kome se nalaze krateri. Sada će vam moji drugari predstaviti erupciju vulkana. Jel mogu ja da pitam šta će oni sad tu da sipaju? Ove vulkane su napravili naši učenici iz 5. razreda, a reci nam šta sad oni sipaju i šta se nalazi u ovim vulkanima? Prvo sipamo sodu bikarbonu, posle sipamo crvenu boju da bi bila kao obojena lava, posle sipamo sirce i na kraju sapunicu, može deterđent ili kupku, bilo šta.
Pošto smo mi sve već pripremili, sada ćemo vam predstaviti tako što ćemo sipati sirće. Pripremite se. Ide sirće. Evo onaj vulkan tamo na kraju, polako počinje magma. Evo pogledajte, evo. Hoćemo da dodamo još malo sirćite da vidimo kako to izgleda. Bravo, bravo. Bravo. Evo, ja se nadam da svi možete da vidite, iako je malo pao mrak, ali nadam se da vidite i da uživate. Hvala našim učenicima 5. razreda, a mi se vraćamo našim vannastavnim aktivnostima. Tu su kauboji, a tu su i pingvini.